start tonight. Naša današnja muzička gošća u studiju je pevačica Nataša Vodeničar, koju već prilično dugo nismo videli. Nataša, zdravo, dobro nam došla. Gde si ti do sad, šta si radila sve ovo vreme? Pa boga mi jedno, dve, ako ne i 3 godine. Upravo si, tako, prošlo 2 godine od izdanja mog prvog albuma, koji je bio onako u pop fazonu. To je, da kažem, bio neki temelj početka moje karijere, kada sam onako rešila da neću odustati i da ću vredno raditi dalje. Ti putem si nastavila definitivno, ali uz malu promenu. Da, bilo mi je važno zapravo da me publika onako postepeno upozna kako kroz pesme, tako i kroz spotove. Ali eto, došlo je sada i do nekih promena. Zapravo nova pesma Srećno pijana je neki urbaniji folk. Okupila si odličnu ekipu saradnika oko ove pesme. Ekipu, novu ekipu. Zapravo, ja sam, moram da kažem, nekako ovako privatno ne volim da pijem, ali u pesmi sam Srećno pijana od ljubavi. Zapravo, dobro, od ljubavi. Da, od ljubavi. Vrcav, onako zanimljiv tekst, radio je Saša Lazić, muziku aranžman Alen Ćirić i miksano i snimano u studiju kod Marka Kona. Po drugi put sam radila spot kod Vedada, onako već proverena ekipa. Potrudili smo se zaista da to dočaramo onako najbolje što možemo, sa puno kadrova. Vidite, publika lepo reaguje i u prilog tome govori i veliki broj pregleda na YouTube. To sam ih htjela da pomenem, iako to svi stalno govore. Ali ovo je realno, znači bez kupovine. Ovo je realno, bez kupovine, bez neke pompezne reklame, a i s obzirom da sam opet, da kažem, novo lice u ovom novom izdanju. Na YouTube-u sam stigla do više preko pola miliona pregleda. Imaš razloga za zadovoljstvo. Da, za kratko vreme. Definitivno. Reci mi, sada kada si negdje pronašla svoj put, tako da kažem, na našoj estradi, šta je sledeće, šta je u planu? Da li već radiš na novim pesmama, da li možda planiraš da izdaš album? Album ne, svakako će ići sledeća pesma i to vrlo uskoro. Planiramo muško-ženski duet, takođe će na pesmi raditi Alen Ćirić. Deo teksta čak ću potpisati ja, ali još uvek smo u potrazi za tim nekim dobrim muškim vokalom koji bi se onako lepo uklopio uz moj karakter i temperament, a do tada naravno promovišemo Srećno pijana. Sjajno. Hvala ti puno na današnjem gostovanju, Nataša. Sve najbolje u daljoj karijeri. Tu smo i vidimo se kada budeš imala neku novu pesmu, verujem uskoro. Nadam se, hvala ti.